što se tiče bake, brate, to je sad trenutno ono aktualna tema. Moja vraća. Evo kako izgleda Srbija danas. Evo kako izgleda lokal bake praseta nakon što je zapaljen. Ajde vidimo. Moja vraća su živjeli. A, ljudi došli da jedu. Ne mogu da jedu. Mor. Mislim, ono, ne izgleda kao da je izgorelo nešto sad specijalno. Razumete, nije ono sad kao... Sad ćemo da vidimo sad, ajde. Kakav govnar moraš da budeš, tebra, da bi radio ovako nešto. Pazite, ja iz legalnih razloga ne smijem da vam kažem šta je ono od informacija, šta ima, šta nema. Ali, ono, zna se na koga se sumnja, naravno, prva stvar. Druga stvar, znači sad ovako, ko može da bude? Može da bude masnokosi, može da bude konkurencija, jel tako? Jer ono kao, realno činjenica je da je baka pre nego što je, ili dok je otvarao lokal, ono, znao je da će da bude najjači u gradu. I sad, konkurenciji to smeta, razumete, jer baka fact je da ima najbolju hranu, fact je da najviše ljudi dolazi kod njega, konkurencija je na aparatima, bato, konkurencija ne veruje šta se dešava i sad su malo u fazonu prpica, prpijanovići, razumeš, i moraju nešto da urade. A ovo je jadno, tebara, razumeš, da uradiš ovako nešto, pogledajte ovo. Znači, nerealno, neko mu je došao i bacio molotovljev koktel. Pa šta treba čovjek da drži, brate, security sve vreme, razumete, da mu neko radi ono 24 sata da bleje ispred lokala neko obezbeđenje. Mislim, možda će to i da bude rešenje, ne znam šta će baka da uradi, vidjet ćemo, ali ovo je baš ono jadan potez, ne znam šta bih rekao, čekajte da vidimo šta ima još, šta ima od videa, zapadne lokal, bacili su ciglu i molotovljev koktel. Aha, ovdje ima neki snimak, ne seri. Čekajte da čujemo šta priča, rekao. Ovo je robot. Bogdan Ilić, poznatiji kao Baka Prase, jutros je doživeo veliku neprijatnost, pošto je saznao da je lokal koji nosi njegovo ime zapaljen. Naime, kako je Bogdan Ilić... Tevara, kad mi upali ovaj robotski glas, buraz iskrenčujem, ono... Danas je Baka Prase, Bogdan Ilić se znao da mu je zapaljenog. Brate, ono, reci svojim glasom, buraz, makar ima ono ženstven glas. Bolje reci tako, buraz, nego slušamo robot. Naveo u okviru Instagram priče. Znate šta bi mogli da krenemo da radimo? To sam skapirao zbog Simija. Omegle, brate. Ome TV. Izgorela soja. Najjače, žemli kuđo. Najjače. Lice nepoznato javnosti je... Lokal nije izgoreo, samo je zagoreo. Najjače. Navodno bacilo molotovljev koktel na njegov lokal, nakon čega je buknuo požar. Posle vatre je ostala samo garež, a policija radi na rasvetljavanju slučaja. I dok traje sva ova drama... Brate, kako bi voleo da uvate tog lika mu jebu mater, ono, znači da ga baci u zatvor 500 godina, tebra, i da mu daju samo rešilicu, da jede svaki dan. Znači, svaki dan da mu daju rešilicu, da jede u zatvoru godinu dana i da sere vatru. Jer rešilica je ljuta, inače brda. Znači, svaki dan da mu daju i da sere vatru, čovjek. Bogdan ne sedi skrštenih ruku, već odmah nastavlja biznis. Naime, YouTuber je na Instagramu sa pratiocima podelio da je već za... Ne mogu govna da klošarska da pale lokale koliko ja mogu da ih otvorim. Zakupljen prostor, Gorce Delčeva, ulica Gladnih. Tako je! Idemo, baka, idemo... Baka ih rešava, razumete? Burazer, ono, money maker, business maker. Neće baka da poklekne tek tako, zapališ mu jedan lokal, ono, on otvori 6 novih. On je, brate, ko ona hidra. Znate one hidre, ono, odsečeš u jednu glavu, nove 2 se rode. Burazer, ono, business moves all over the place. Ne mogu govna klošarska da pale... Čekajte, sad ćemo da vidimo, samo nemojte gledati sad šta ću kucam na Instagramu, zato što možda će mi iskoči profil od ono neke ribe, posle druge ribe da izrame, ovo ono kao, znate, ono, nećemo da se to dešava. Kako se zove Baka Prase, samo da vidimo njegove storije šta je postavljao danas, da to iskomentarišemo, ajde. Okej, znači, sinoć
U 2:29 ujutru je neko bacio ciglu i molotovljev koktel i izazvao požar u lokalu na Tošinom bunaru. Čekam snimke kamera i dozvolu policije da javno objavim sve. Znači, istraga se radi, razumete, ono, standardica, cool. Zamisli da je Čoda zavhalio lokal. Najjače, ja kao, naš otvoran kod Čode, ja kao uništio konkurenciju. Lol. Dobro. Vjerojatno znate na koga sumnjam, masnokosi, ali još ništa nije sigurno. 99% će klošar koji je plaćen da zapali požar biti nađen. Što mi je drago. Mada, znate ko je fora? Vjerojatno je to neko njemu platio, to je neki nebitalac komu je plaćen 500 dinara i kao, burazeru, evo ti kao, znaš, baci ovdje, brate, molotovljevi kao, daćemo ti još 500 dinara i on je uzoru, 500 dinara, kao ne seri, moći ću da kupim 2 grmilice, retard, razumete? Tako da, verovatno je ta neki lik koji, pitanje je da li će on propevati, jer to je najbitnije, da li će on propevati i reći ko je njemu dao pare. Izazvote guh na subaton. Guh, ko je guh, druže? Ko je guh? Onaj lik što ima, 7 gledalaca. Najjači sam ja. Masnoko si platio Mekiju. 100%. Najjači. Možda je Mekije, brate, bravo. 99% će klošar koji će zapali biti nađen, pa ćemo saznati koga je poslao. Teško, kažem opet, moguće da neće propevati, ali ja ću popričati s njim, nemojte da brinete. Čoda, priznaj da si to bio ti. Priznajem, nije mi se svidela grmilica. Ali ovim putem nudim veliku novčanu nagradu za informaciju i ko bude odao identitet dotičnog. Ne zanima me počinilac, već ko stoji iza dela. Vidiš, Baka je smart guy. Baka ide već odmah na onog koji je glavni, razumete? Mada, ko zna, pazite, prozivao je Stepin Vajat, prozivao je Pile i Prase. Ne verujem da su oni, ali može da bude. Mislim, kao, realno, ko zna. Ajmo dalje. Hvala Bogu, niko nije bio u lokalu, jer ovaj vandalski pokušaj da se moj biznis ošteti je nekoga mogao da košta života. Pored toga što je vandal, mogao je da bude i ubica, ali ta budala o tome nije razmišljala. Tako je, dobio 500 dinara, neki retardinjo, razumete, i dobio 500 dinara i Bog da ga vidi. Čim dobijem snimke kamera, objavljujem video na YouTube. Opet kažem, hvala Bogu da su vatrogasci ugasili požar na vreme, jer pored u kućama žive ljudi kojima je sve... Da, jebote, realno, zamisli, vrat. Pored žive ljudi, buraz... Haos. Zapadnjan lokal koji nosi naziv Baki Prasta, na licu mesta razbijen izlog, staklo i garež na sve strane. YouTuber poručio jedno. Najjači su ovi kuriri, buraz, kad krenu ovako da seru, YouTuber poručio jedno. Šta jedno? Recite samo u naslovu šta je poručio. Retardi raspali. Dobro, mislim, sve u svemu smor, ali kao, ova slika jeste jako bitna. Smor, ali vidjet ćemo šta će se desi. Meni lično je, kad sam saznao, kad mi je rekao šta se desilo danas ujutru, jer to se desilo, ja sam sinoć bio na žurci i to se desilo tako, tačno kad sam ja bio na žurci. Ja sam samo zamislio, brate, koliko bi voleo da sam bio tamo, da sam snimio ili uvatio tog lika. Ne znam zašto, to mi je prošlo kroz glavu kao, brate, šta bi dao da sam ga samo uvatio tamo dok je bio mu jebem mater. Ne mogu da verujem, majke mi, šta rade ljudi, te bra. Šta rade ljudi, buraz. Ali dobro, mislim, toga će uvijek biti, verovatno, a realno zato što činjenica je da su ljudi malo znate malo ih radi ih na ego i kao neće sigurno, umjesto da oni pojačaju posao i da kao shvate to što svi idu kod Bake kao kritiku, oni su u fuzonu, mi ćemo ga ugasimo tebra, bacit ćemo mu molotovljev koktel, tako da jebi ga, ne znam, to je malo 90-te vibes, razumete, ljudi su i dalje malo monkey brain, ali nadam se da će se to promeniti jednog dana, tako da šta se radi.